Da namestim periku. Evo ga topaku heavy metalac. Da namesti periku ko čovjek. Evo ti naočar. Me digli na brančela gore. Ti naočar. Topaku. Drži ovo. Jo, nekoga me... Nekoga me posjeti, ja sam Topaku iz Laja Timotić Band. Kreni se. Jebote, slaže mi se uz odelo je. Pa normalno. Pa ti tako treba. Pa tako treba, ne si ko bro. Jebote, sad sam... Slušaj, brate, sad sam ko Jašara Klodovski. Sad tako će da budeš, tako. Jesi čuo? Jao, na koga me posjeti. Pa krene pesma, ono. Bog nam je sve, da sam je voleo i da je nisam još prevoleo. Sjenim sam, vatru da gasim, kraj je da živim. S njom da se skrasim. Šta sam vidjela Čarapu Čubiću i te još od likre? Jo, čoveče, daj da se obučemo jednom. He, slušaj, nema, to ti je ono... Jesi čuo? Čije su ono? Dosta, molim te sa idejama. Sad nova godina gde smo svi... Pa i ovo ti je iz vremena, evo. Kičera i svi će misliti da smo ludili. Ne, to ti je top. Brate, pustan kosu i farma sa crveno. To da sam igrač u majke. Jel ona reče Sandra da mene stoji duga kosa? Jel ona Sandra reče da mene stoji duga kosa? Stoji Boga. Pravi si rocker. Pa nema, bre. Fali ti jedna gitara ljubičasta. Tako ćeš gledat još kad se budeš sa mnom družiti. Gospode Bože, naš te ličiš. Dođe kući. Strašno. Ali odličan si da se maskiraš, da budeš popularan, pa ne možeš izaći ovo. Nema šanse da bude neko Nema šanse da neko pozabira si. Znači ovo video za ovaj moj kaputić. Komplet i to sve. Uz kaputić vrh. Ti dobro ti stoje naočar to. Da. Da. I ta narančasta boja mu ide u stenu. Idemo uz bilju i ljilju. Pazi, ove naočare su... Ja kad stavio ne moje, vrate, nego što ja donosim naočare ovdje, nisam kada ponesem ošte za sunce, šta će mi ovdje naočare? Kako? Pa mislim, na farmu ja nosim naočare sunce. Kako se to uklapa, nisam mogli donesemo sapun, jebo. Ja sam mislio da ćemo sve da dobijemo. Ne, majko, I ništa pomnio nisam, brate, kada bićemo. To sam ostavio. Dobre, ja peškira nisam ponao, nisu nam dali spisak. Ja mislio da ćemo biti obučeni ono kada prije 100 godina, tako sam da. To sam i ja mislila da će nam dati kostime i predstavu. Kako je toplo kad imaš kosu, jebo. Sad mi ušte... Naravno to takvu. Sad mu ne duva s prozora. Naravno Sad bi to mogla tu da sintetično. držiš jasno, to je lagano. A sve ti to idu, ove dve tegle idu uz tebe. To sam bi ostao gore, ne bi promenio stranu jasno. Sakana, Molim. večeras ću da te pojede. Dobro. Evo je moj drug rocker. Evo ti mjesni narezak za svaki slučaj kao predjelo. Evo, to ti je vrh. Vrh ti to stoji. Ju. Uzi bebi, brate, ovo je Nema ti. Ona je rikošet. Ali ide sve Rikošet. Na vačara. Bebi. Van Halen. Jes. Samo da je plav. Jes. Dobro, da ostavimo uz kostinu, Tebi da? kašlje u G. Sve ti je kod mene, ništa se Jao, ne znaš kako ti dobro. Vrh. Zaključili mi se... Pa ja ću onda one bele čizme da obučem za ono suknje. Pa da, šta? Samo staviš i one rogove, super. Ne mogu postim, ne mogu da stavim rogove. To, vidi, to šalova. Voli to, pa zato su ti Ljubičasti, postali. Baš od zato. perja. Koji bre šal, neću šal. Neću rogove. Slovi šiške malo. Nova godina. Nestašno. Ali malo šiške skoro ima dosta jedno, da? Da ti kažem, tako izgledaš, sve ti jedno da li nosiš periku ili da. A? Dobro. To pa, otkud ti ovoliki podač? Aj, nek me vidi dijete s kosom kako izgleda mi je ovo. Koji su mi naočari, ja spavam s naočarima. A šta? Sad si ih odnala tamo. Ne napravi mi ti bebi one naočare tako mi. Ja spavam sa naočarima. Čuješ ti? Nisi napravila ono? Užas. To će da ostane sad gore uz odelo. Šta je razgo sanda sam, šta ću?
Ostavimo se jelo gore. Šta ti sad? Napravim onaj naoče, bar palu, onaj stage. Da odložimo ovo gore. A, odlično ti je to. Da kačeš periku naočare ovdje stavi. Evo, stavi ovdje pa ćeš uzeti. Ne. Tu. I ja sam crna. Ne. Spreman. Ti si crn par excellence. Jo, kako ide, brate. Baš ide. Samo ti taksi fali. Sim se redi. Samo moramo da pitamo zadrugu da ne bude ono kao što sam stavio tako nešto. Mislim, ovog ne zadrugu. Ne zadrugu, nego ovog što mi je još da ih pitamo za perike, pogledaj kostime kako su dobili, kao bumbar su dobili kostu. Ja sam zadruga. Vidiš da čovjek napisao, jebate, ovdje na papir. A to je to. Ja sam bila s tom perikom advokat, prema tome ti možeš ladno kao advokat da se praviš u frak. Nema više moramo reći, evo moram u snijeg. Znači, Marko, da ja imam da sam pustio moju crnu kosu kod ti, ja bi bio frajer, jebi, ali... A to su tako dobro pantalone. Nisam. Ja ću to opet Ajde jedna tačka. O, jel mi se? Vodimo na... O, jel mi se? Oh, me you! To je mi se? Imam 200 bolest. Ko neka gumerada. Originalno. I visina je. Mislim ovako visok čovjek ovako drljiv. Jo, ljudi, ko će do veća da ide dole? Majko Bože. Ja trpim. Pola sata već. Pa ima li vodi? Pa da me gledaju tamo. Ko ste gleda kad nema nije kamera? Mi smo trebali jedan lomac da žrtvujemo. Gde? Pa ovdje U kući? Ne, ispred vrata. Šta, možete svi ko je bezobrazan da misli šta hoće, Tako je. ali meni je čista savest. Meni je Igor ovdje najbolji drug, a vi radite šta hoćete. Ja ne znam, bebi, stvarno. Čekaj, bebi, tam je priča nešto poznata. Nagle promene. Ne, samo da ne bude nekih nesporazuma i neslanih šala. Jel ti ko brat? Da, nije mi ko brat, ali mi je dobar drug. Braće. Ovo nema braće i sestra, brate. Ćao, kako ste, momci? Šta ima ovo? Ne, taj apsint još jedan da A recite mi. Noge, jo! Sipe mi to. Nigdje u svom životu više braće i sestara nisam vidio. Ja sam spremna da idem u krevet, samo još malo da ti treba da mi namažeš ovaj konjsku mast, nema ko. Nema ko. Kako nema, Ja se sećam kad sam ti ja masirala leđa dok si bila gaz. Masiranje dok je bilo. A to je mentalna veza. Bez toga nema ništa. Mentalno su povezani. Pazi sad. Kako si Pa skrila. šta? Vi ste se masirali, sećaš Pa se nije ja to kad si se ti zabranjeno. skinula bila. I vi ste se masirali. I svi su se ovdje masirali. I sve sam ja masirao. Živjeli. Da, Igor je Živjeli. dobra dušica. Ćao. Čuo. A kome je krivo može da pije konjsko pivo. Isto kao da kašljam u kodinu. Ko deca kad sam bila mala, da ti krivo popi konjsko pivo. Majo, kad ćemo u snegu u kupaćim kostimima? To da vidim, da te vidim hrabro tako, pa da znam zašto živim. Ja s tom joj miš. Meni je kupaći tu. Ja mogu sutra ujutro. Ja ne Pa sumnjam. makar dobili Evo, prijavljujem se i ja, imam ovdje kupaći. Idemo. A Maja ne sme. Ali u čizmama. Može, u čizmama, I normalno. samo kao da su mantil stopala. šatro od ozgo, pa ga Kupaći skinemo. kupaći bunde i čizme. Može. Mislim da je to fair deal. Sandra, imaš neki kupaći da pozemiš Maju? Ne. Ej, jebi. Poslaće zadruga, čisto da nas vidi u kupaćim kostimima. Ja imam moj. Šta država pala nas Neki jednostavan, ali... Kad imamo svijeću. Ovako. Pa tako. Gasite nam svetlo, bre, ljudi, hoćemo da se masiramo, da spavamo, bre, da... Naravno. Svašta nešto. Mama, molim te, kako kažeš, Tomo, reci, ovo je sve show biznis.